All right. Molly Mustanite. The Kosovo Specialist Chamber. Specijalizovana veća Kosova sada zasedaju. Izvolite, sedite. Good morning, everyone. Predstavljajući sudija, dobro jutro svima. Molim sudskog službenika da najavi predmet. Sudski službenik, dobro jutro. Ovo je predmet KSCBC 202007, specijalizovani tužilac protiv Hisnija Gucatija i Nasima Haradinaja. Predstavljajući, zahvaljujem. I see Mr. Helling is back with us today. Vidim da je ponovo sa nama gospodin Helling i vidim da u timu tužilaštva nema promjena, gospodine Ries. Gospodin Ries, isti sastav kao i juče uz prisustvo gospodina Vladimira Dašija, gospodin Kadman. Gospodin Kadman, nema izmjena u našem timu, predstavljajući, zahvaljujem. Napominjem da su gospodin Haradina i gospodin Gucati prisutni u sudnicu, u sudnici. Panel hoće da objavi usmeni nalog o prihvatanju u spis dokaza preko svedoka 4841 gospođe Pumper. Mi ćemo sljedeće nedelje objaviti pismene razloge. Panel je saslušao iskaz svedoka 4841 od 18. do 26. oktobra 2021. I onda je odložena odluka o usvajanju određenih dokaznih predmeta. 28. oktobra 2021. panel je čuo usmene podneske strana u vezi prihvatljivosti tih dokaza. Nakon što smo pregledali dokaze i pažljivo razmotrili argumente strana, panel odlučuje. Dakle, opšti ti prigovor na usvajanje od strane odbrane se odbija. Svi dokazni predmeti po kategorijama 1, 2, 3, 5 i 6 se prihvataju. Panel smatra da stavke u kategoriji 7 nije potrebno za njih obaveštenje i usvaja ih kao pojedinačne dokazne predmete. Panel također u spis prihvata pojedinačne dokaze u kategoriji 8, osim stavke RN 078981, 078982, panel ne prihvata predmet iz kategorije 8. Što se tiče P104 u kategoriji 4, koji se također zove paket 2, panel odlučuje sljedeće: u svetlu kompletne redakcije 6 stranica sa relevantnim informacijama, panel nije u poziciji da konstatuje bilo šta u vezi autentičnosti, pouzdanosti i dokaznoj težini tog materijala. Dakle, donekle menjamo odluku od sudije za prethodni postupak od 23. februara 2021. godine, to je F141, u vezi neobelodanjenog dela paketa 2. Panel poziva tužilaštvo da podnese manje redigovanu verziju P104 sa redakcijama koje su samo apsolutno neophodne u ovim okolnostima i da ponovo podnese taj materijal na usvajanje. Dakle, panel smatra da ako tužilaštvo ponovo želi da se materijal usvoji, moraju materijali biti takvi da se može odrediti njihova autentičnost, relevantnost i dokazna težina. Ako tužilaštvo odluči to da uradi, nalaže se da manje redigovanu verziju podnesu danas 5. novembra 2021. Ako se to desi odbrani, se nalaže da do 8. novembra usmenim putem za vreme rasprave kaže da li želi dalje unakrsno ispitivanje svedoka 4841 u vezi
tog obelodanjivanja od strane tužilaštva. Detaljna uputstva sekretarijatu u vezi konkretnih stavki i odluka o njihovoj klasifikaciji će biti pismeno navedeni sljedeće nedelje. Dakle, ista odluka važi za klasifikaciju ovih stavki i u vezi odloženog klasificiranja nekih već usvojenih predmeta. Ovim se završava ovaj usmeni nalog. Dakle, sada govorimo o sljedećim koracima. Mislim da se približavamo kraju izvođenja dokaza tužilaštva. To nije nikome iznenađenje. I dakle, imamo jednog svedoka koji će svedočiti danas i završiti ili danas ili u ponedeljak. Onda imamo dodatno unakrsno ispitivanje u ponedeljak ili možda utorak, zavisno od obelodanjivanja tužilaštva. 104 i drugih pitanja, 102 po 3. Isto tako imamo dodatno pitanje koje treba da se reši po pravilu 102.3, a to može također dovesti do dodatnog ispitivanja u nedelji 15. novembra. Dakle, mi želimo da čujemo od tužilaštva da li svedoci 4841 i 4842 mogu da prisustvuju u ponedeljak ili tokom nedelje od 15. decembra za dodatno unakrsno ispitivanje. Ako to bude tražila odbrana, gospodin Pač, časni sude, ja ću se o tome raspitati i obavestit ću vas o tome posle sljedeće pauze. Predsedavajući sudija, u svakom slučaju, izvođenje dokaza tužilaštva će se završiti početkom sljedeće nedelje, to je u skladu sa datumom određenom 9. koji je 9. novembar, koji smo postavili. Panel je zahvalan stranama zato što su efikasno vodili postupak. Isto tako, znamo da to nije bilo lako, ali smo uspešno radili. Dakle, prema pravilu 130, odmah nakon što se završi izvođenje dokaza tužilaštva, odbrana mora da obavesti panel o tome da li oni žele da traže da se odbace optužbe u skladu sa pravilom 130. Dakle, isto tako panel bi pozdravio indikaciju u ponedeljak o tome da li odbrana planira da izvodi dokaze u vezi obojice optuženog. Isto tako, prema pravilu 119, nije potrebno da se o tome panel obavesti pre nego što se rešava zahtev za odbacivanje optužbi, ali panel poziva odbranu da nam dostave kakve god informacije žele, kao i realne rokove koji se mogu odrediti sljedeće nedelje kako bi efikasno vodili suđenje. Dakle, bilo bi nam jako korisno da dobijemo procenu odbrane o tome kada mogu da podnesu spisak svedoka i spisak dokaznih predmeta i kad će biti spremni za pripremnu sednicu odbrane. Panel također želi da zna da li se očekuju neke materijalne promjene u predloženom spisku svedoka i da li odbrana možda ne namerava da pozove neke od svedoka koji su sada na njihovom spisku. Isto tako, to sve zavisi od toga da li će podneti podnesak o odbacivanju optužbi. Gospodine Ris, gospodine Kedman, molim vas da nas obavestite, ako možete, detaljnije o tome šta planirate. Gospodine Ris, mi očekujemo da hoćemo da podnesemo podnesak o odbacivanju optužbi. Isto tako očekujemo da se to ne usvoji u vezi svih ili pojedinih navoda iz optužnice. Izvodit ćemo dokaze i
razmotrit ćemo ovo što ste upravo rekli kako bi bolje mogli da vam obavestimo o našim planovima sledeće nedelje. Predstavljajući studije u redu, gospodin Ries, i mi smatramo da u okolnostima datim je u svačijem interesu i najviše u interesu optuženih da se napravi jasan raspored. Isto tako želim da govorim o potencijalnom ponovom pozivanju svedoka 0841 i 0842. Mi znamo da je prethodni nalog nama dao do kraja ponedeljka da vas obavestimo da li nameravamo da ih pozovemo. Dakle, postoji jedan nerešen nalog o obelodanjivanju i to treba da se reši danas od strane tužilaštva. Isto tako ima još jedan takav jedno takvo pitanje koje neće biti rešeno sve do 12. novembra. Dakle, mi želimo da se odluka o ponovom pozivanju tih svedoka donese tek nakon rešavanja svih zahteva za obelodanjivanje, zato što nam se čini da nije korisno korišćenje vremena u sudnici za delimično svedočenje tih svedoka. Ako ćemo ih ponovo pozvati, onda mi želimo da se to učini tek kada se reše sva pitanja obelodanjivanja, kad odbrana dobije sve te materijale i onda možemo da obavimo dodatno ispitivanje kompletno sa tim svedocima. Predsedavajući sudija, u redu, mi to primamo k znanju i kasnije ćemo doneti odluku o vašem zahtevu. Gospodine Kedman, izvolite. Gospodin Kedman, časni sude, apsolutno se slažem sa kolegom u vezi pitanja obelodanjivanja i sačekat ću vašu odluku do kraja dana što se toga tiče, a što se tiče podneska za odbacivanje optužnice, naš stav je da ćemo podneti takav zahtev na osnovu ovoga što je do sada tužilaštvo izvelo. Isto tako, mi ćemo o tome doneti konačnu odluku nakon što tužilaštvo završi sa izvođenjem svojih dokaza. A što se tiče dokaza koje nameravamo da predočimo, kao što je gospodin Ries rekao, bit ćemo što pragmatičniji i pozivati samo one svedoke koji će se baviti optužbama koje će ostati, sa kojima moramo da se bavimo. Dakle, jedino pitanje koje imam je taj dodatni veštak. On nas je kontaktirao juče, kasno, on je sada u Queenslandu, u Australiji i postoji velika vremenska razlika koja otežava međusobnu komunikaciju. Rekao je da je završio glavni deo svog izveštaja, nismo videli radnu verziju, ali on treba još da pogleda javno dostupne transkripte svedočenja gospođe Pumper kako bi mogao da završi izveštaj i molio me da li može do ponedeljka da ima vremena da završi svoj izveštaj. Ja sam rekao da mora to da uradi što je brže moguće. Očigledno je došlo do malog zakašnjenja zato što nije bilo nikakvih interpartes komunikacija sa tužilaštvom. Ja to ne kritikujem, jednostavno to iznosim kao činjenicu. Drugo pitanje je zakašnjenje da dobijemo javno dostupne transkripte. Mislim da smo dobili samo dva takva transkripta sa iskazom gospođe Pumper. Dakle, danas ću o tome razgovarati sa sekretarijatom da bi mogli da dobijemo transkripte što pre i prosledimo im veštaku tako da može da završi izveštaj preko vikenda. I molim vas da nam onda date produžetak do ponedeljka za podnošenje izveštaja. Predstavljajući sudija, u redu. Mi ćemo takođe o tome danas kasnije doneti. Thank you, Anna. Just briefly because the tužilac,
Hvala vam, časni sude, zbog roka za obelodanjivanje koji je određen za danas. Ja želim samo da obavestim panel da mi naravno znamo, svesni smo roka i mi trenutno razmišljamo o svojim opcijama u vezi toga i ako budemo podnosili zahtev za odobrenje žalbe i to ćemo uraditi danas, i onda tražimo da taj nalog bude suspendovan. Kao što sam rekao, znaćemo ovome pitanju nešto detaljnije kasnije, zato što je odluka donesena nedavno. Ali sam samo hteo da vas obavestim o tom, jer to može uticati na budući tok postupka. Predsedavajući, zahvaljujem. Drugo pitanje je da li optuženi žele na kraju da daju izjavu, na kraju izvođenja dokaza tužilaštva, kao što je već reklo, im daćemo im priliku da daju izjave bez zakletve u određenom trenutku tokom postupka, možda će to biti u ponedeljak ili može biti na početku izvođenja dokaza odbrane. Dakle, šta imate da kažete o tome, gospodine Ris? Gospodin Ris, časni sude, zahvalni smo i mislimo da gospodin Guzati hoće dati izjavu bez zakletve i čini nam se da je dobar trenutak za to na kraju izvođenja dokaza tužilaštva. Predsedavajući, zahvaljujem, gospodine Kadman. Gospodin Kadman, naravno, ja ću vas obavestiti o tome, ali mislim da je naš stav isti. Predsedavajući, sud je u redu. Ja sad pozivam strane da iznesu pitanja koja žele da se reši pre nego što pređemo na sledeću fazu postupka. Dakle, za sledeću temu ćemo preći na na poluzatvorenu sednicu zato što je u...
Your Honor, we're in public session. Sekretar, sudski službenik, sada smo na javnoj sednici. Predstavit sudija, hvala sudskom službeniku. Za javnost bih hteo samo da kažem da u toku privatne sednice tužarstvo saslušalo uzmene argumente u vezi sa zahtevom za zaštitne mere u sudnici za svedoka 4876. Panar podsjeća da je odbacio ranije slične zahteve tužilaštva i službe za zaštitu svedoka jer nije utvrdio da postoje objektivne i konkretne indikacije da bi javno obelodanjivanje imena svedoka značilo da postoji stvarna mogućnost da bi oni ili drugi bili u opasnosti. Sadašnji zahtev se ni po čemu ne razlikuje od ranijih zahteva. Ti navodni rizici, mada su teorijski mogući, nisu ništa više od hipotetičnih mogućnosti u ovom predmetu. Panel također podsjeća na svoj zaključak u odluci o zaštitnim merama, to je dokument 9303, da osoblje tužilaštva spada u kategoriju svedoka koji su pripadnici policije ili istražnih vlasti i da je po prirodi stvari njihove dužnosti znače da možda moraju svedočiti javno na sudu. Prema tome, ovaj zahtev se odbacuje. Gospodine Ries i gospodine Kedman, koliko procenjujete da će biti potrebno vremena za unakazno ispitivanje svedoka 4876? Gospodine Ries, izvolite. Branilac Ries, pa do jednog sata, predstavit sudija. Hvala, gospodine Kedman. Branilac Kedman, pa to sve zavisi od toga šta će svedok reći. Ja ću pokušati da, naime, vidjet ću prvo šta će gospodin Ries ispitati, a ukoliko potrebno da još nešto dodam, ja ću onda da uzmem reč, ali svakako neću biti dug. Neću dugačko izlagati. We will, in order to... Predstavit sudija, da bismo obavestili svedećeg svedoka odluci koju smo upravo doneli, sada ćemo napraviti pauzu od 15 minuta. Možete ostati na svojim mestima. Mi ćemo napustiti sudnicu i vratit ćemo se nakon 15 minuta. Prema tome pravimo kratku pauzu. Brajlac Ries, da li imate nešto protiv ako mi napustimo sudnicu? Predstavit ću sudija, ne mi, pošto sekretar, molim, ustanite.
All rise. Ustanite, molim. Be seated. Predstavite sudija, sedite, molim. Before we bring pre nego što svedok bude uveden u sudnicu, želimo da podsjetimo strane u postupku da je obim svedočenja izveden u F408, to da on može da svedoči po svom sećanju o događajima u vezi sa 592, 503, 505 MFI i zvanične zabeleške 102754 i 102755. Pored toga, pored svoje nedavne odluke o pitanjima po pravilu 123, to je F413, paragraf 81, panel odobrava odborniku Cati da postavlja pitanja svedoku o nekim od navoda o provociranju na izvršenje krivičnog dela. Molimo da imate u vidu ove parametre kada ispitujete svedoka, a sada ćemo zamoliti sudskog poslušitelja da uvede svedoka u sudnicu. Good morning, Mr. Moberg. The court usher will provide. Predstavite sudija, dobro jutro, gospodine Moberg. Sudski poslužitelj će vam sada dati tekst svečane za izjave koju ste dužni da date po pravilu 141.2 pravilnika. Kad budete spremni, molim vas, dajte izjavu. Svedok svestan značaja svog svedočenja i svoje zakonske obaveze, svečano izjavljam da ću govoriti istinu, celu istinu i samo istinu i da neću prećutati ništa od svojih saznanja. Predstavite sudija, hvala gospodine Moberg, možete sesti. Gospodine Moberg, danas će početi vaše svedočenje. Kao što možda znate, tužilaštvo će vam prvo postavljati pitanja. Kada oni završe, odbrana ima pravo da vas unakrsno ispita, a moguće je da će i članovi panela imati pitanja. Tužilaštvo procenjuje da je za vaše svedočenje im potrebno 2 sata, a odbrana ocenjuje da joj treba otprilike 1 sat, to nisu obećanja, to su samo procene i nadamo se da će se strane pridržavati toga. Molim vas, odgovarajte na pitanja jasno i kratkim rečenicama. Ako ne razumete pitanje, slobodno tražite od ispitivača da vam ponovi pitanje ili recite da ne razumete i da tražite da se pojasni. Takođe, pokušajte da uvek kažete koji je osnov vašeg saznanja o činjenicama i okolnostima o kojima vas ispitujemo. Panel razume da će tužilaštvo možda da zatraži od vas da uneste neke ispravke u svojih ranijih izjava. Ukoliko se to dogodi, podsjećamo vas da treba da podsjetite za zapisnik da je pisana izjava koju tada budete ispravili, da ona tačno odražava
vašu izjavu ukoliko je to slučaj. Molimo također da govorite u mikrofon, da sačekate 5 sekundi pre nego što odgovorite na pitanje i da govorite sporim tempom, tako da bi prevodioci mogli da vas prevedu. Dok svedočite u sudnici, nije dozvoljeno da i sa kim razgovarate u svom svedočenju. Ukoliko vam neko postavi neka pitanja izvan sudnice, o svom svedočenju molim vas da nam to kažete. Gospodine tužioče, sada možete početi. Tužioc Pače, hvala časni sude. Dobro jutro, svedoče, svedok, dobro jutro. Pitanje, mi se poznajemo, ali ja ću vam postaviti neka pitanja da bismo utvrdili vaš identitet i u kakvom ste funkciji u sudu. Kako se zovete? Odgovor. Zovem se Daniel Moberg, u mom pasošu ima više imena, jer mi često imamo više imena pored prvog imena, tako da sam ja Lars Johan Daniel Moberg. Međutim, sada koristim Daniel Moberg ime. Pitanje je gde trenutno radite? Odgovor, radim u kancelariji specijalizovanog tužioštva. Pitanje, koji je vaš sadašnji položaj u tužioštvu? Odgovor, moj položaj, ja sam oficir za bezbednost, odnosno službenih bezbednosti. Pitanje, a da li ste na tom istom položaju bili 2020. godine? Odgovor, da, pitanje, da li sećate da ste ušli u prostorije Udruženja ratnih veterana OVK u Prištini 8. septembra 2020. Odgovor, da, pitanje, recite sudu kada ste tamo otišli, koji je to bio dan? Odgovor, ja sam tamo otišao po sudskom nalogu kako bih zaplenio dokumente koji su dostavljeni u prostorije udruženja. Pitanja, kada ste tamo otišli, da li ste učinili nešto što je navedeno u tom sudskom nalogu? Odgovor, da. Primerak sudskog naloga sam dao sekretaru udruženja ratnih veterana OVK kao predstavniku te organizacije. Pitanje. A vi ste pomenuli da ste također tamo otišli da biste zaplenili neke dokumente. Da li ste to učinili tog dana 8. septembra? Odgovor, da, pitanje. Da li slučajno sećate šta ste uradili s tim dokumentima koje ste zaplenili? Odgovor, nakon što smo zaplenili dokumente, oni su odneseni u kancelariju u Prištini gde su kolege ih skenirali kako bi ih poslali u kancelariju digitalnim putem. U glavnu kancelariju u Hagu. Pitanje, ne, samo nastavite. Odgovor, pa nakon toga ti dokumenti su stavljeni u sef i zaključeni, a onda su originali, su onda odneseni u Hag, otprilike 10 dana kasnije. Pitanje, a kako znate gde su one bili odloženi i kako su bili transportovani? Odgovor, pa ja sam ih lično stavio u sef u našim prostorijama. Također sam ih predao tužilaštvu, tužiocu koji ih je odneo u Hag. Pitanje, kada ste ih stavili u sef, da li su ti dokumenti bili na isti način pohranjeni kao što ste ih primili? Da li bilo ičega, da li su oni nalazili u nekom u nečemu? Odgovor, pa oni su stavljeni u dve vreće za dokaze. Pitanje, da li znate ko ih je stavio u te vreće? Odgovor, ja sam to učinio lično. Pitanje, da li su te vreće za dokaze sadržale samo stvari koje ste zaplenili u udruženju ratnih veterana tog dana ili je bilo i drugih stvari? Odgovor, mislim da su tu bili i dokumenti o primopredaji koje je potpisao sekretar i ja u vreme kada su zaplenjene. Pitanja, da li su te vreće bile zapečaćene kada ste ih stavili u sef? Odgovor, ne mogu reći sa sigurnošću da li su bili zapečaćeni u to vreme kada su stavljeni u sef, ali znam da su zapečaćeni bar u vreme kada su preneseni u Hag. Pitanje, da li sećate ko ih je zapečatio? Odgovor, najverovatnije to sam učinio ja lično. Pitanje, sada bih zamolio da se svedok pokaže dokument P92MFI R083988 do 3991 red. Gospodine svedoče, vidite li taj dokument na ekranu? Odgovor, da. Pitanje, da li prepoznajete taj dokument? Odgovor, da. Pitanje, recite nam uopšteno o čemu govori ovaj dokument? Odgovor, pa u ovom dokumentu su iznesili detalji o događajima u vezi sa zaplenom
i kako su dokumenti zaplenjeni. I da bih bio jasan, pitanje, a da bi bilo jasno, da li je ta zaplena o kojoj govorite, da li je to isti događaj kao onaj koji ste, o kome ste govorili kada vam je ovaj dokument pokazan, dakle događaj od 8. septembra 2020. Odgovor da. Pitanje, ako sad molim da pogledamo stranu 8390 istog dokumenta, gospodine svedoče, da li prepoznajete tu taj potpis na stranici? Odgovor da, pitanje. Sada molim da se vratimo na prvu stranicu dokumenta. Hvala, zahvaljujem sudskom službeniku. Gospodine svedoče, na prvoj stranici u vrhu se vidi da je to dokument iz tužilaštva, zatim piše da je to zvanična zabeleške, pa onda imamo jednu tabelu gde piše datum, autor i predmet, a ispod toga ide tekst. Reste nam, da li je ovo uobičajeni format za ovakve zabeleške u tužilaštvu, ako vam je poznato? Odgovor, koliko je meni poznato, to je standardni obrazac, odnosno format. Pitanje, ako pogledate sada tekst ove zabeleške na prvoj stranici i na narednim stranicima, vidimo da se tu u paragrafu 1 navode događaji. Zatim se navode događaj od 8. septembra, a onda ako pogledamo stranicu 083990 u 14. paragrafu, vidimo da se pominje jedan događaj od 17. septembra 2020. a u paragrafu 15. se pominje jedan događaj 21. oktobra 2020. Da li pratite šta govorim, gospodine svedoče? Odgovor da. Tužilac, sada molim sudskog službenika da nas ponovo vrati na prvu stranicu 083988. Dakle, gospodine svedoče, u ovoj tabeli reči datum 20. oktobar 2020. Šta to znači? Na šta se to odnosi? Odgovor? Pa, ja mislim da je to datum kada je ovaj tekst unesen u ovaj obrazac, a isto tako kada je dostavljen DVD koji se pominje u prilogu, to je jedan kratak video snimak koji sam ja napravio svojim telefonom u vreme zaplene i verujem da je taj dokument predat, ne mogu setim kome je on bio predat. Pitanja, da li ste, kad govorite o predaji toga, načelno govoreći, za koje potrebe biste vi ovo nekome dali? Odgovor, pa za unošenje u sistem Zilab, pitanje. I samo kratko nam recite, šta je to Zilab? Odgovor, pa to je kolekcija sveg relevantnog materijala koje je prikupilo tužilaštvo. Pitanje. Gospodine svedoče, da li sećate da za ranije ove nedelje imali priliku da uneste neke ispravke ili pojašnjenja uz ovu zvaničnu zabelešku? Odgovor, sećam se. Pitanje, molim sudskog poslužitelja da nam sada pokaže zabelešku na ekranu, to je predmet 103915 do 103915. To sada nema, taj dokument nema broj sa naznakom MFI. Gospodine svedoče, da li prepoznate taj dokument na levom delu ekrana? Odgovor da. Pitanje, ako pogledate tekst dole na strani 083988, vidite dve alineje. Možete li potvrditi da su to pojašnjenje ili ispravke koje su unali u odnosu na ovu zvaničnu zabelešku koja se nalazi na desnoj strani ekrana i koja nosi datum 21. oktobar. Odgovor, tako. Tako je. Pitanje, a s obzirom na ova pojašnjenja na levoj strani ekrana, da li su informacije koje ste vi
ponudili u dokumentu od 21. oktobra, da li su one sa ovim ispravkama tačne i istinite po vašem najboljem saznanju i uverenju, odgovor da pitanja. A da li informacije u tom dokumentu koji nosi datum 21. oktobra, uključujući pojašnjenje s leve strane vašeg ekrana, tačno odsekavaju ono što biste vi hteli da kažete, ukoliko bi vam se o tome postavljala pitanja koje su tu o stvarima koje su tu zabeležene, odgovor da tužilac časni sude na ovoj strani, sada bih hteo da u ovoj fazi da zamolim da se ovaj dokument usvoji u spis. To je dokument 592 koji ima naznaku MFI zajedno sa albanskim prevodom, a pored toga zabeleška na levoj strani našeg ekrana, to je predmet 103915, to je 103915, pošto on sadrži relevantna pojašnjenja. A što se tiče naznake o poverljivosti ovog datuma od 21. oktobra, pre nego što se ona objavi, mi bi samo zamolili da se izvrše redakcije imena o drugog operativnog službenika koji se tu pominje, ne svedoka, s obzirom na jutrošnju odluku, i takođe ime nezavisnog posmatrača. Predstavljajući sudija imali prigovor, odbrana nema. Predstavljajući sudija 592 sa naznakom MFI biće usvojen u spis kao 592 plus albanski prevod, a dokument 103915 koji je ispravka zabeleške, treba da dobije P broj, sekretar, to je P138, predstavljajući sudija, usvoja se u spis, a naznaka o poverljivosti će biti javno, kao što je navedeno, uz to da se ova dva imena rediguju pre nego što se objavi. Tužilaštvo. Da li tužilaštvo treba da uradi tu redakciju ili će to sam sekretarijat uraditi? Mi smo spremni to da učinimo, predstavljajući sudija. Tužilaštvo će izvršiti redigovanje dokumenta i dostaviti nama da odobrimo. Tužilaštvo, hvala časni sude. Gospodine svedoče, tokom zaplene 8. septembra o kojoj smo malo čas govorili, da li ste bilo kome koji je bio prisutan u prostorijama Udruženja ratnih veterana OVK rekli da mogu da zadrže dokumente koji su tu, da mogu da ih zadrže do 30 dana? Odgovor, ne, nikakav razgovor nije vođen. Pitanje, da li ste rekli da mogu da zadrže te dokumente tokom nekog vremenskog perioda? Odgovor, ne. Pitanje, koliko je vama poznato, da li ste rekli nešto što bi moglo da se shvati kao mogućnost da se zadrži, da se zadrže dokumenti? Odgovor, ne. Pitanje, da li se sećate da li je drugi član tima tužilaštva bio prisutan prilikom zaplene? Odgovor, drugi član tima nije razgovarao uopšte tokom tog sastanka. Pitanje, po vašim saznanjima, da li ste prikupili sve dokumente koje vam je dao predstavnik Udruženja ratnih veterana tog dana? Odgovor, uzeo sam sve dokumente koje su nam dati. Pitanje, gospodine svedoče, osim te zaplene 8. septembra, da li ste bili prisutni prilikom zaplena materijala u Udruženju ratnih veterana OVK nakon tog datuma? Odgovor, da, dva puta. Pitanje, da li se sećate kada su bile te dve zaplene? Odgovor, ne znam na pamet. Pitanje, mislim da nema spora u vezi sa tim datumima, da li pretpostavljam da se odbrana ne protivi da ih ne vedem. Predsedavajući sudija nije uključio mikrofon. Tužilaštvo, gospodine svedoče, druga zaplena je bila 17. septembra, a treća je bila 22. septembra. Kad je reč o drugoj i trećoj zapleni kojoj ste prisustvovali, da li ste vi lično razgovarali sa nekim predstavnikom Udruženja ratnih veterana? Odgovor, ja ne govorim albanski. To je bio samo razmena pozdrava. Razgovarao sam i sa gospodinom Haradinajem, budući da on govori švedski, zna da sam švedski, da sam šveđanin.
Ti razgovori su bili o nekim običajnim svakodnevnim stvarima, pozdravili smo se i tako dalje. Pitanje, kada ste razgovarali sa gospodinom Haradinajem, da li ste rekli bilo šta o tome da bi Udruženje ratnih veterana moglo da zadrži dokumente koje je tužilaštvo došlo da zapleni? Odgovore ne, pitanjem. Po vašim saznanjima, da li je bilo ko je ispred tužilaštva bio prisutan tog dana rekao tako nešto? Odgovor ne, po mojim saznanjima nije. Pitanje. I'd like to focus next on the seizure. Pitanje. Sada bi se usredsredio na zaplenu od 17. septembra. To je bio drugi put kada ste bili prisutni radi zaplene. Recite nam koja je bila vaša uloga tokom te zaplene materijala? Odgovor. Delimično, moj zadatak je bio da vodim istražitelja koji je bio sa mnom prilikom zaplene. Da mu kažem gde je kancelarija, budući da sam već ranije bio tu. Tu sam bio takođe i radi bezbednosti i preneo sam vreću u kojoj su zaplenjene dokumenti. Pitanje, recite nam, čega se sećate u pogledu događaja koji su se odigrali tog dana, počevo od trenutka kada ste vi i vaš kolega ušli u prostorije udruženja? Dakle, govorimo o 17. septembru. Odgovor, teško mi je da se prisetim tačno šta se desilo prvi, a šta drugi put. Pitanje, u tom slučaju, gospodine svedoče, hajte da govorimo o oba događaja istovremeno. Dakle, sad ću vas uopšteno pitati o obe zaplene koje su se odigrale 17. i 22. septembra. Gospodin Risa, sačekat ću da čujem pitanje, ali čini mi se da je teško da sve dogovori o oba datuma istovremeno. Predsedavajući sudija, pružit ćemo mogućnost da postavi pitanje. Izvolite, tužilac. Gospodine svedoče, kao što sam rekao, vi ste rekli da vam je teško da se prisetite kad se šta desilo, pa ću vas pitati, moje pitanje će se odnositi na oba slučaja. Ako se setite da li je bilo prvi ili drugi put, slobodno recite. Da li se sećate, da li je 17. ili 22. septembra, da li su uručeni neki dokumenti predstavnicima Udruženja ratnih veterana? Odgovor, dokumenti koji potiču od specijalizovanog tužilaštva? Odgovor, pitanje da. Odgovor, mislim da smo oba puta dali dokumente, ali ja lično nisam vodio razgovore o tome. Pitanje, da li se sećate da li su u oba navrata zaplenjeni dokumenti 17. i 22. Odgovor, oba puta su dokumenti zaplenjeni. Jednom prilikom smo otišli u kancelariju gospodina Gucatija na prvom spratu, tu je jedna veća konferencijska sala gde su dokumenti bili razasuti na nekoliko stolova. Pitanje, da li se sećate kako su dokumenti izneti iz Udruženja ratnih veterana OVK, bilo prvi put, drugi put ili u oba navrata? Odgovor, mislim da je ovo bilo prvi put da su dokumenti predati, ja sam ih preneo i predao sam ih svom resornom pretpostavljenom negde u Prištini kako bi ih brzo pogledao. Tužilac nije uključio mikrofon. Nemojte pominjati ime, ali da li možete da nam kažete ko je vaš pretpostavljeni, koja je njegova funkcija? Odgovor, da, on je bio šef za operativna pitanja i bezbednost svedoka. Pitanje, da li ste vi lično te dokumente dali svom pretpostavljenom? Odgovor, da, pitanje, kada ste te dokumente predali svom pretpostavljenom, da li su oni
bili u nekoj koverti ili na neki način prikupljeni ili ne. Odgovor, bili su u vrećama za dokaze, nisu bile zapečaćene. Pitanje, da li se sećate šta se desilo nakon što ste dali te dokumente svom pretpostavljenom? Da li ih on vama vratio, da li je nešto uradio sa njima? Odgovor, mislim da su dokumenti skenirani i poslati u ured. I upoređeni su, izvršeno poređenje tih dokumenta sa prethodnom zaplenom. Pitanje. Rekli ste da su dokumenti skenirani i prosleđeni u ured. Ti skenirani dokumenti, to su dokumenti koji su zaplenjeni u kancelariji Udruženja ratnih veterana. Odgovor, da, to su dokumenti, to su ti dokumenti, oni su skenirani i onda su pod šifrom poslati u našu kancelariju u Hagu. Pitanje. Također ste rekli da su dokumenti upoređeni, rekli ste da su upoređeni u odnosu na prethodnu zaplenu. Možete li to pojasniti? Odgovor, da. Službenici tužilaštva su uporedili zaplenjene dokumente sa dokumentima koji su prethodno zaplenjeni. To su radili u kancelariji u Prištini. Ja nisam učestvovao u tome, tako da ne znam nikakve pojedinosti o tome. Pitanje. Časni sudi, treba mi minut da se posavetujem sa kolegama. Predsedavajući sudi, izvolite. Thank you, Mr. Witness. The prosecution has no... Hvala, gospodine svedoče. Tužilo što nema više pitanja za vas. Predsedavajući sudija nije uključio mikrofon. Sorry, I didn't have my mic on. Izvinjavam se, nisam uključio mikrofon. Unakrsno ispitivanje koje vodi gospodin Ris. Gospodin Ris, samo trenutak, časni sude, molim vas. Mr. Moberg, you... Gospodine Moberg, vi ste službenik zadužen za operativnu bezbednost. Zar ne odgovor? Da, pitanje. U transkriptu piše da ste službenik za bezbednost svedoka. Da li je to pogrešno zapisano? Odgovor, verujem da jeste. Moja funkcija je službenik zadužen za operativnu bezbednost. Pitanje. I vi niste učestvovali u istragama, zar ne? Odgovor, oprostite, pitanje, vi niste učestvovali u istragama. Odgovor, ja sam samo pružao podršku u prilikama poput ove. Pitanje. Prva od relevantnih konferencija za štampu bila je 7. septembra 2020. Da li ste tog dana saznali za tu konferenciju za štampu? Odgovor. Ja sam u Prištinu stigao tog dana i nešto kasnije mi je popodne rečeno da su dokumenti u udruženju OVK. Pitanje, a ko vam je to rekao? Odgovor, to je bio moj rezervni pretpostavljeni. Pitanje, molim da pređemo na poluzatvorenu sednicu kako bih upitao za ime. Predsedavajući sudija, molim poluzatvorenu sednicu. Your Honor, we're in public session. Sudski službenik, sada smo na javnoj sednici, predsedavajući sudija, hvala. Gospodine Ris, da li se sećate koliko je bilo sati kada vas je vaš pretpostavljeni obavestio o toj konferenciji za štampu? Odgovor,
Ne sećam se tačno kad je bilo, ali to je bilo popodne. Ja sam stigao u Prištinu negde oko 3 popodne, tako da je to bilo negde oko 4, verovatno. Pitanje u redu. I tek u 12.24 sledećeg dana ste vi došli u prostorije udruženja OVK, je li tako? Odgovor da. Pitanje. Ako kažemo da ste obavešteni u konferenciji za štampu u 4 popodne, to znači da je proteklo nekih 20 sati pre nego što ste došli u prostorije udruženja ratnih veterana OVK. Odgovor, da, to je tačno. Pitanje. Tokom tog vremenskog perioda pretpostavljam da ste smatrali da su dokumenti u udruženju ratnih veterana OVK. Odgovor. Prema informacijama kojima sam raspolagao, da. Pitanje. Da li ste od svog pretpostavljenog saznali da je on znao za tu konferenciju zapravo pre nego što vas je obavestio o tome u 4? Odgovor, prostite, možete li ponoviti pitanje? Na osnovu informacija koje ste dobili od svog pretpostavljenog, da li je bilo očigledno da je on znao za tu konferenciju za štampu pre 4 popodne kad vas je obavestio o njoj? Odgovor, pa kao što mi je rekao, verujem da mora biti da je znao. Pitanje. Kada ste došli sledećeg popodneva, sa vama je bio još jedan službenik za operativnu bezbednost, je li tako? Odgovor da. Neither yourself nor... Pitanje. Ni vi, ni drugi službenik za bezbednost ne govori albanski. Ne govorite albanski, zar ne? Odgovor, to je tačno. Pitanje. Sa vama je bio prisutan prevodilac iz Euleksa, zar ne? Odgovor da. Before you attend... Pitanje. Pre nego što ste došli u udruženje OVK, da li ste bili u kontaktu sa nekim iz kancelarije? Odgovor. Kancelarije? Pitanje kancelarije, odnosno udruženja, udruženju OVK. Odgovor. Da, ne znam, 7. uveče je upućen poziv nekome iz udruženja OVK i upućen je poziv kako bismo stupili u kontakt sa gospodinom Gucatijem i osoba koja je odgovorila je neko ko je radio za IT. Pitanje. Gospodin Gucati nije bio prisutan kada ste došli u prostoriju udruženja OVK sledećeg dana, ali ste razgovarali sa sekretarom udruženja ratnih veterana koji je bio prisutan. Zar ne? Odgovor da. And there were a number of... Pitanje. Više drugih osoba je takođe bilo prisutno, uključujući gospođu Tajbi Meftari. Da li se sećate? Odgovor. Bilo je više osoba koje su bile prisutne, ne sećam se tačno. Pitanje. Gospođa Meftari je prva osoba koju ste sreli na vrhu stepenica. Da li se sećate? Odgovor. Ne sećam se toga. Pitanje. I vi ste tražili da se vidite s nekim koji je tu bio glavni tog dana i ona vas je odvela do gospodina Klinakua, koji je bio najviši službenik koji je bio prisutan tu tog dana. Da li se sećate? Odgovor, da, on je bio u kantini. Pitanje, u kantini.
On je bio sa gospodinom Prenom Urušijem, odgovor, ne sjećam se s kim je bio, bilo je tu više lica za stolom, pitanje. I nakon što ste ušli u kancelariju, vama se pridružio gospodin Čeligaši, zar ne? Odgovor, ne sjećam se imena, pitanje. Tu su bili i drugi, i vi ste popili kafu, zar ne? Odgovor, da, pitanje. Razgovarali ste s njima putem prevodioca? Odgovor, da, pitanje. Sve što ste vi rekli, kad ste se obraćali prisutnima, išlo je preko prevodioca iz Eoleksa? Odgovor, da. Mislim da je jedna osoba koja je bila prisutna malo govorila engleski, ali sve što se ticalo zaplene, išlo je putem prevodioca. Pitanje. Gospodin Klinaku je tada rekao da kad je reč o dokumentima o kojima ste razgovarali, on je želeo da policija Kosova bude prisutna prilikom primopredaje. Da li se toga sećate? Odgovor, ne. Pitanje. Da li se sećate da ste u svojoj izjavi u 7. pasusu naveli da je bilo reči o tome da je, da su iz udruženja ratnih veterana OVK rekli da bi želeli to da predaju tužilaštvu Kosova? Odgovor, da. Pitanje. Oni su želeli da, dakle, vlasti Kosova, policije ili tužilaštvo bude prisutna prilikom primopredaje. Da li se sećate toga? Odgovor, sećam se da je gospodin Klinaku rekao da želi da ih preda tužilaštvu Kosova. Pitanje. Gospodin, atmosfera je bila opuštena i bilo je reči o tome da li će se vama dokumenti odmah predati ili treba da se sačeka kako bi vlasti Kosova bile prisutne. Da li se toga sećate? Odgovor, ne sećam se toga. Pitanje. Da li se bolje sećate događaja od 8. septembra, budući da imate belešku o tome, ali manje se sećate događaja od 17. i 22. septembra? Da li je to tačno? Odgovor, da, pitanje. Kada je reč o samom 8., da li se dobro sećate događaja od tog dana ili se svode samo na ono što se navodi u izjavi? Odgovor, mislim da su prilično jasna, budući da se ja imao značajniju ulogu tokom tih događaja tada. Pitanje, kada kažete da se ne seća o tome da li će se sačekati vlasti Kosova da budu prisutne, vi kažete da to nije bilo rečeno ili možda je rečeno, ali se ne sećate toga. Odgovor, ne sećam se da je to rečeno. Pitanje, dakle, to je ova druga mogućnost. Odgovor, da. Pitanje, hvala. Ja ću izneti da je vaš odgovor bio da specijalizovano tužilaštvo ima ovlašćenja nad vlastima Kosova, da je iznad. Odgovor, ne sećam se toga, pitanje. Da oni mogu da prisustvuju samo ukoliko specijalizovano tužilaštvo njima to dopusti. Ja sada prepričavam, ali to je u suštini poruka koju ste dali. Odgovor, ne sećam se toga. Pitanje, da li prihvatate da je moguće da je to rečeno, ali se jednostavno ne sećate? Odgovor, moguće da je rečeno, kao što ste rekli, atmosfera je bila smirena, ali bilo je puno ljudi koji su želili da uzmu reč i isprava je sve bilo pomalo i haotično. Pitanje. V
Vi ste im rekli da policija ili tužilaštvo Kosova je može da bude prisutna samo ukoliko im to dopusti specijalizovano tužilaštvo. I vi ste im rekli da mogu da čekaju mjesec dana u kancelariji, ali da niko iz tužilaštva Kosova ili lokalne policije neće doći, osim ukoliko je specijalizovano tužilaštvo to njima ne dopusti. Odgovor, to nikad nije rečeno. Pitanje. Članovima udruženja OVK, sve što je rečeno, rečeno je na putem prevodioca za albanski, zar ne? Tako da ne možete da kažete koliko je bio tačan taj prevod prevodioca iz Eulexa. Odgovor, to je tačno, ali nema razloga zašto bi sumnjao da prevod nije bio tačan. Pitanje, ali vi to ne znate, vi ne govorite albanski, zar ne? Odgovor, kao što sam rekao, ne bih mogao da znam, ali nije bilo ničega na osnovu čega bi zaključio da prevod nije bio dobar. Pitanje, vi biste morali razumeti šta je rečeno na albanskom, kako biste znali šta je tačno bilo rečeno na albanskom, zar ne? Tužilaštvo prigovor, polemiše se sa svedokom, odgovor je već dat. Predstavljajući sudija usvaja se. Odbrana, časni sud, malo je ranije, ali da li bismo mogli sad da napravimo pauzu? Da li je dobar trenutak za pauzu? Znam da sam malo poranio. Predsedavajući sudija nije uključio mikrofon. Ako želite da napravimo pauzu, da. Imat ćemo pauzu do 11.30. Tre se prekida. Ustanite, molim.
All rise. Molim ustanite. Be seated. Izvolite sesti. You can bring the witness back in, please. Molim sudskog poslužitelja da uvede svedoka u sudnicu. Please be seated, Mr. Moberg. Gospodine Moberg, izvolite sedite. Mr. Rees will be... Sada će gospodin Rees nastaviti unakrsno ispitivanje. Gospodine Rees, izvolite. On reflection. Gospodin Rees, časni sude, razmislio sam i mislim da će mi trebati manje vremena nego što sam očekivao. Gospodine Moberg, možete li nam reći sledeće? Da li gospodin Pač, mislim da smo shvatili šta se dešava i sada je u redu. Gospodin Rees, da, nisam ni ja odmah primetio. Hvala vam, gospodine Pač, što ste me opomenuli, predstavljajući sudija. Pa dobro je ako neko zna tačno šta se dešava. Odbrana, pitanje. Dakle, istražitelj sa kojim ste 17. i 22. septembra bili tamo, znate na koga mislim, odgovor da. Pitanje, taj istražitelj je nazvao prostorije udruženja boraca u 6.50 16. septembra, to je dan, na dan druge pres konferencije i sa gospodinom Klinakom je govorio o tome da će pokupiti dokumente te večeri, ali gospodin Klinako je rekao da je to bilo prekasno, onda su se složili da će udruženje zadržati dokumente preko noći i vi ste otišli sledeće jutro. Da li to znate? Odgovor da, znam da sam otišao, a što se tiče poziva, ja u tome nisam učestvovao, pitanje, ali da li ste znali za to? Odgovor, ne sećam se. Možda se to desilo, ali se ne sećam, pitanje. Dakle, dva poziva na dan prve preskonferencije i druge preskonferencije. Dakle, u obe prilike odlučeno je da se dokumenti ostave u posedu udruženja boraca OVK i onda da se tamo ode narednog dana. Da li je to tačno, odgovor? Kao što sam rekao, ja nisam učestvovao u telefonskim pozivima i ne znam ništa o tome. Pitanje, no, da li prihvatate da je to bilo tim redosledom? Tužilac, časni sude, svedok ne mora to da prihvati, odbrana može da iznese te argumente kasnije ako je to potrebno, predsedavajući sudija. Svedok može odgovoriti na to pitanje i može da kaže da li on prihvata taj redosled ili ne. Svedok, to zvuči razumno, da. Pitanje, dakle, ja hoću da kažem da ste vi 8. takođe predložili da se sačeka i ostavili ste dokumente u posedu udruženja boraca čak mesec dana dok se razmatralo pitanje učešća ili ne učešća kosovske policije. Predstavljajući sudija, molim vas da to formulišete u vidu pitanja, sve dok to nije tačno. Dakle, pitanje, ja postavljam ovo, to pitanje gospodinu Mobergu, da li se vi slažete s tim ili ne? Odgovor, ne, ne slažem se. 2. september, well, firstly, can we have a look? Pitanje. Molim da pogledamo dokument SP00022-0914. That is P54 for the record.
Thank you. Thank you. Sudski službenik, to će biti 54 radi zapisnika. Predsedavajući sudija nije uključio mikrofon, odbrana. Dakle, to je 54. Da li se prepoznajete taj dokument, gospodine Moberg? Odgovor, ne, ne znam šta je to pitanje. Dakle, ako bih vas pitao kad je napisan dokument, koga je napisao, vi ne bi mogli da odgovorite na to pitanje. Odgovor, tako je, ne bih mogao da odgovorim. Pitanje u redu. Vi ste rekli da su dokumenti skenirani u kancelariji tužilaštva u Prištini. Da li je to tako? Odgovor da, pitanje. Kad kažete skenirani, vi hoćete time da kažete da su dokumenti elektronski učitani kako bi se putem e-maila poslali u kancelariju u Hagu, zar ne? Odgovor tako je, kriptovani. Pitanje, dokumenti su bili kriptovani, dakle, kad kažete skeniranje, onda se ne radi o učitavanju u sistem Zajlab, već su poslati putem elektronske pošte, to važi za dokumente od 22. decembra, u 11 posebnih e-mail poruka pomoćniku zamenika specijalizovanog tužioca. Da li znate za to? Odgovor, kao što sam rekao, ja u tome nisam učestvovao. Tako da o tome ne mogu ništa da kažem. Pitanje, dakle, ne možete nam pomoći u vezi toga ko je to radio u vezi formata, kad su dokumenti poslani, tako dalje. Odgovor, da, tako je pitanje. U redu, onda imam još jednu temu za vas. Ako ne možete da odgovorite na to, molim da nam kažete. Ali kakva saznanja, ako imate ikakvih saznanja, o istrazi koju vrši tužilaštvo u vezi načina na koji su dokumenti dostavljeni u udruženje boraca OVK? Odgovor, nisam uopšte učestvovao u tome. Pitanje, znači to da niste učestvovali, znači da nemate o tome nikakvih saznanja. Odgovor, da, tako je. Pitanje. Hvala vam, gospodine Moberg, uz jednu zadršku, a to je da ako dođe do obelodanjivanja dokumenata koji bi uticali na neki način na sve ovo, onda bi možda ovog službenika ponovo pozvali da svedoči predstavić sudija. Razumemo. Ja mislim da smo mi bili prilično eksplicitni u tome da ćete moći da ponovo pozovete svedoke uz podnošenje odgovarajućeg zahteva. Gospodine Kedman, izvolite. Gospodin Kedman, časni sude, ja ću da postavim svedoku par dodatnih pitanja predstavići, izvolite. Gospodin Kedman, gospodine Moberg, rekli ste da niste učestvovali u telefonskim pozivima o kojima ste upravo razgovarali sa gospodinom Risom i u stvari ste potvrdili da vi ne govorite albanski. Odgovor, da, tako je pitanje. Možete li da potvrdite da službenik, istražitelj, koga je spomenuo gospodin Ris, koji je bio s vama na druga dva dana, jasno mi je da se možda toga tačno ne sećate. Dakle, možete li potvrditi da taj službenik, istražitelj, govori albanski? Odgovor, da, to je tačno. Pitanje i da tada vi niste mogli da pratite šta se govori, zato što se govorilo na albanskom, a vi u stvari ste samo razgovarali sa gospodinom Haradinajem i to je bio razgovor na švedskom. Da li je to tačan odgovor? Da, tako je. Pitanje. Vi ste rekli da je došlo do kratkog razgovora i da je to bio razgovor na samom početku sa osobom koja je govorila engleski. Da li se sećate ko je to bio? Odgovor, ne sećam se imena te osobe. Pitanje. Možemo li da pogledamo vašu izjavu od 21. oktobra 2020. Izvinjam se, ne znam koji je P broj dokumenta, ali je broj 083988.
That's P92, Mr. Cadman. I'm grateful, Your Honor. Predsedavajući, sudija, gospodine Cadman, to je P92. Gospodin Cadman, zahvaljujem, časni sude. Dakle, molim da pogledamo poslednju stranicu, stav broj 13. Paragraph 13, there's... U stavu 13 kaže se da ste vi tražili naslovnu stranicu, a da gospodin Klinak uopšte nije znao da ona postoji i da uopšte nije ni bilo takve stranice. Da li je to tačno? Da li se sećate toga? Odgovor, da, sećam se, pitanje. Dakle, nikad nije pronađena ta stranica. Odgovor, da, nije. Pitanje i u stvari razgovor je da se u stvari o dodatnom materijalu govorilo tek kada je ta misteriozna osoba, taj čovek, ostavio taj materijal tu. Dakle, to je bio stav gospodina Klinakua. Odgovor, pa molim vas da postavite ponovo pitanje, predstavujući, da li je to bilo pitanje, gospodine Cadman? Gospodin Cadman, pa odgovor gospodina Klinakua je bio da dodatni materijal je nešto o čemu je govorio misteriozni čovjek koji je ostavio materijal, a posle toga se o tome uopšte nije govorilo. Da li se vi sećate toga? Odgovor, da, tako se sećam onoga što mi je gospodin Klinaku rekao. Gospodin Cadman, u redu, dakle, u svetlu onoga što je rekao gospodin Ris, ako bude potrebno, ponovo ćemo pozvati svedoka, ali ja sad nemam dodatnih pitanja, predstavujući, da li ima dodatnog ispitivanja, gospodin Pač, časni sude, ne. Ja sam samo hteo da pitam da li svedok treba da bude prisutan da bi ja pročitao rezime P92 koji je sada uvršten. Ako sud to želi, predstavić sudija, u redu, dakle, želite da pročitate rezime P92, gospodin Pač, samo zato što je to usvojeno u skladu sa pravilom 154, predstavajući sudija. U redu, dakle, sada ćemo se sudije postavljati pitanje. Prvo će biti na redu sudija Gaynor. Sudija Gaynor, zahvaljujem. Gospodine Mobek, samo par pitanja o vašim poslovima u tužilaštvu. Kad ste počeli da radite za tužilaštvo, odgovor? Pa ja sam počeo da radim za njih od samog osnivanja organizacije, a pre toga sam radio nekoliko meseci za SIRG. Pitanje, možete li nam dati datum? Odgovor, SIRG-u sam se priključio 2015. a 2016. sam prebačen u tužilaštvo. Pitanje, da li, i vi ste nam rekli da ste vi službenik za operativnu bezbednost. Danas na stranici 30, red 22 transkripta, gospodine Mober, pitali su vas, vi ne učestvujete u istragama i vaš odgovor je glasio ne, osim u smislu da pružam podršku u ovakvim događajima. Da li se sećate toga? Odgovor, da. Pitanje, možete li nam pomoći da razumemo koji su vaši zadaci službenika za operativnu bezbednost uopšteno? Odgovor, pa uopšteno govoreći, službenik za operativnu bezbednost radi uglavnom na terenu, pruža obezbeđenje službenicima, isto tako sarađuje sa drugim odeljenjima kada je u pitanju bezbednost svedoka, sagovornika. Većina posla se obavlja na terenu u pitanje. Tokom vašeg rada u SIRG-u i tužilaštvu, s kojim se službenicima imate kontakte u okviru vaših profesionalnih dužnosti u tužilaštvu? Odgovor, pa obično su to istražitelji, tužioci, bavim se obezbeđenjem svedoka. Pitanje, dakle, tokom vašeg rada za SIRG ili tužilaštvo, da li ste ikada imali ikakvog razloga da verujete da je bilo koji sadašnji ili bivši član
tužilaštva na bilo koji način učestvovao u dostavljanju neovlašćenih informacija udruženju boraca OVK? Odgovor, ne, časni sude. Pitanje, da li ste ikada imali ikakvog razloga da verujete da je bilo ko delovao na osnovu uputstava ili kontrole tužilaštva i da je učestvovao na bilo koji način u dostavi neovlaštenih informacija udruženju boraca OVK? Odgovor, ne. Pitanje, ja nema više pitanja za vas. Hvala vam, gospodine Moberg, i hvala predsjedniku panela. Sudija Metro. Dobro jutro, gospodine Moberg. Ja imam jedno pitanje koje se odnosi na 8. septembar. Da li ste vi lično prebacili materijal koji je bio zaplenjen iz udruženja boraca OVK u vaše kancelarije u Prištini? Da li ste bili prisutni tokom prevoza tog materijala? Odgovor da. Pitanje je da li ste non-stop bili prisutni kada je sve do trenutka dok je materijal skeniran i digitalizovan? Odgovor da. Ja mislim da je na taj način materijal predat nekome, ne sjećam se kome. Sudija Metro, zahvaljujem, predstavljajući sudija. Pitanje sada ima sudija Bart. Dobro jutro, gospodine Moberg. Isto imam par pitanja za vas. Moje prvo pitanje, vi ste rekli da gospodin Haradina je već znao da, da ste vi Šveđanin. Da li je to tačno? Odgovor. Da. To je bilo kada smo se sreli drugi i treći put. Tad je on saznao da sam ja Šveđanin. Dakle, prvi put kad smo se sreli, on je to saznao. Pitanje, a isto tako moje drugo pitanje je ovo. Vi ste u jednoj od vaših beleški ili u vašoj izjavi od 3. novembra 2021. rekli da vam je tužilac rekao da je poziv, rekao vam je prevodilac da je poziv koji je gospodin Klinaku napravio pre nego što vam je predao dokumente, je bio poziv gospodinu Gucatiju. Možete li nam reći, možda se sećate, šta vam je prevodilac rekao? Kako je on znao da gospodin Klinaku razgovara sa gospodinem Gucatijem? Odgovor da, sedeli smo u kancelariji gospodina Gucatija. Gospodin Klinaku je sedeo za stolom i pred nama je pozvao sudija Bar. Dakle, to ste čuli odgovor. Da, čuo sam telefonski razgovor. Naravno, nisam razumeo šta se govori, ali mislim da kasnije je mene prevodilac o tome obavestio. Pitanje. Dakle, vi ste čuli da gospodin Klinaku spominje ime Gucatija? Odgovor, ne, nisam. Ili su vam rekli, ja se ne sećam, to jest vama je prevodilac rekao da gospodin Klinaku govori sa gospodinem Gucatim? Odgovor, to je tačno. Pitanje, možete li se setiti šta vam je rekao? Odgovor, prevodilac. Pitanje, da. Odgovor, ne, ništa, samo da je poziv napravljen gospodinu Gucatiju i zvučalo je kao da mu se saopštava da će duplikati biti predati nama. Sudje Bart, u redu. I moje posljednje pitanje je iz vašeg beleške od 21. oktobra 2020. To je 592. U paragrafu 7 ste rekli da je, mislim da govorite o gospodinu Klinaku, kad kažete FK, odgovor da, tako je. Dakle, da je FK također obavestio DM. Dakle, to ste vi, zar ne? Odgovor da, tako je. Pitanje, tri kopije ovih dokumenata su predati medijima, konkretno Kosova Presu, Gazeti, Infokus i T7. Pitanje je, da li je vama gospodin Klinaki rekao zašto su te kopije dali medijima, da li je za to naveo neke razloge? Odgovor, ne, ne sjećam se bilo kojih razloga. Sudija Bart, zahvaljujem vam, gospodine Moberg, predsjedavajući, u redu, osim ako nema drugih pitanja. Završili smo sa iskazom gospodina Moberga. Hvala vam puno, gospodine Moberg, vi ste završili svoj iskaz i hvala vam što ste dali svoj iskaz. Svedok, hvala i vama. I'm sorry. All right, Mr. Potts, for your submission.
Predstavit ću dija, gospodine Pač, izvolite, gospodin Pač. Prvo hoću da pročitam rezime P92, isto tako imam tri kratka pitanja da pokrenem. Rezime koji ću pročitati u vezi dokaznog predmeta P92, koji je danas ranije usvojen, se nalazi u podnesku FO00411, prilog 1. U P92 W4876 kaže da zajedno sa službenicima tužilaštva, prevodiocem i nezavisnim posmatračem dana 8. septembra 2020. otišao u prostorije Udruženja boraca OVK u Prištini. Tu je pročitao izvode iz odluke sudije pojedinca od 7. septembra 2020. ovlašćujući zaplenu materijala shodno članu 42 pravilnika To je pročitao predstavnicima Udruženja boraca OVK. W04876 kaže da je predao kopiju odluke Fatonu Klinaku i on je predao dokumente W04876 i da su oboje potpisali primopredaju dokumenta. 4876 kaže da je Klinaku rekao da su dokumenti koje je predao, dokumenti koje su nepoznate osobe dale Udruženju boraca OVK prethodnog dana i da su kopije dokumenata date medijima na Kosovu. U pitanju su tri medija. 4876 kaže da je snimio snimke interne kamere i da je to pustio na ekranu Udruženja boraca OVK. 4876 kaže da je onda dokumente stavio u vreće za dokaze zajedno sa formularom o primopredaji i da je onda te vreće zapečatio. 4876 kaže da je kasnije predao te zapečaćene kese i ovim se završava čitanje mog rezimeja časni sude i mogu li sada da se bavim ovim drugim pitanjima, predsedavajući, izvolite. Dakle, gospodin Hače, samo da napomenem da gospodin Hače Halin sada nije ovdje. Ne sjećam se da li sam to već napomenuo. Dakle, želim da govorimo o nalogu obelodanjivanju. Iz F413 želim sada da tražim da se suspenduje nalog iz paragrafa 90b odluke F413 zbog toga. To tražim zato što tužilaštvo danas namerava da podnese zahtev za odobrenje za žalbu shodno pravilu 77 u vezi tog konkretnog naloga. Sprovođenje izvršenja ovog naloga danas bi u stvari bilo potpuno protiv čitave svrhe mera koje smo mi tražili i tražit ćemo u našem zahtevu za žalbu i dakle dovelo bi do nepovratnih štetnih posljedica. Iz tog razloga mi želimo da se taj nalog suspenduje. Ja samo govorim o paragrafu 95b radi razjašnjenja. Tužilaštvo još uvijek namerava da izvrši nalog u paragrafu 95c i onda ćemo vam se obratiti kasnije. To je sve što imam za danas, osim ako vi nemate pitanja. Isto tako, ako nam se odobri zahtev za žalbu posle 4, mi onda panelu možemo da podnesemo primjerak iste i odbrani, tako da oni to ne bi dobili u ponedeljak. Dakle, time bi se ubrzao postupak. Predstavajući, ja zahvaljujem gospodin Pač. Sljedeće, želim da govorim o svedocima 4841 i 4842. Da li će biti na raspolaganju? Naravno, ako nam date nekoliko dana. Zato, inače sam hteo da i govorim o jutrošnjem nalogu o usvajanju dokumenata povezanim sa svedokom 841, konkretno u vezi P104 MFI, a to je paket 2. Tužilaštvo namerava da
prihvati poziv panela i da da redigovanu verziju tih stranica do kraja rada danas. I tužilaštvo takođe u duhu tog naloga želi da primeni iste redakcije odgovarajućim stranicama iz tog paketa i na druge pakete, zato što kada dajemo redigovane verzije tih stranica, onda ima smisla da te stranice koje se pojavljuju i na drugim mestima imaju iste redakcije, isti sadržaj. Naravno, opovinovaćemo se odluci veća. Dakle, molim vas da nam o tome kažete kako da postupimo. Predstavić sudija, gospodine Pađe, imate li još nešto? Tužilac, ne, hvala. Predstavić sudija, gospodine Ris. Gospodine Ris, što se tiče zahteva za suspenziju naloga o obelodanjivanju, koliko sam shvatio, žalba na taj nalog će biti žalba u kojoj se traži dozvola za ulaganje žalbe, shodno pravilu 77. U pravilu 171 kaže da nema suspenzivnog efekta, to je suspenzije, osim ako se drugačije ne naloži u odluci o odobrenju za podnošenje žalbe. Dakle, ako se radi o zahtevu za suspenziju, pre nego što se podnese žalba, a time se odnosi i na odredbu da se na taj zahtev odgovori, radi se o odluci kao i o zahtevu koja u stvari nije ni na koji način zasnovana na pravilima. U pravilu 171 je jasno da shodno samo pravilu 584 govori se o interlokutornim žalbama protiv pritvora. Dakle, to za nas nije u ovom trenutku relevantno. Interlokutorne žalbe nemaju mogućnost suspendovanja dokumenata, osim ako se drugačije ne naloži o odluci kojom se dozvoljava podnošenje žalbe. Ili ako tako ne odluči žalbeni panel, dakle, ovo je zahtev podnesen prerano i nije zasnovan na pravilima. Predstavić sudija, zahvaljujem gospodine Ris. Gospodin Pač, koliko sam shvatio, vi tražite da se suspenduje deo naloga, ali niste podneli podnesak za interlokutornu žalbu. Gospodin Pač, da, to je tačno. Ja tražim da se suspenduje taj nalog u interesu efikasnosti postupka, a mi ćemo danas podneti taj zahtev, ali imajući u vidu koji je rok, a to je danas, čini i mi ne želimo da postupamo na način koji bi delovao kao da mi ne poštujemo vaš nalog, predstavić sudija, da to ja razumem, gospodin Pač. I samo još jedna stvar, pravilo 77 daje do 7 dana da strana podnese zahtev za molbu za žalbu. Dakle, za ovo je potrebno dati odobrenje. Radi se o pitanju za koje bi svi hteli da se reši što pre i mi ćemo danas podneti odgovarajuće zahteve. To je naš stav, predstavić sudija, pa mogli bi da kažemo da ćemo se time pozabaviti kad se podnesu dokumenti s vaše strane. Dakle, vi danas ne završavate sa izvođenjem svojih dokaza. Tužilac, časni sude, mi u ovom trenutku ne nameravamo da pozivamo još svedoka. Međutim, ono što je ključno za naš izvođenje dokaza je da se reši usvajanje u spis materijala koji se odnosi na 4841. Naravno, ne možemo danas da završimo sa izvođenjem dokaza, zato što mora još da se obelodani P104, a onda ćemo ponoviti svoj zahtev. Takođe, ćemo možda tražiti da se uvrste i neredigovane stranice iz drugih paketa. Dakle, to je to u ovom trenutku. Naravno, odgovorit ćemo na sva pitanja koja se pojave u vezi odluke o obelodanjivanju, uključujući shodno 102.3. Predstavić sudija, dakle, da li će sav ovaj materijal nama biti dostupan u ponedeljak? Tužilac, pa P104 iz paketa 2 hoće, a drugi materijal će, naravno, biti dostupan shodno
odluci po članu 102.3 predstavnici sudija. Ja ne govorim o tome, govorim o žalbi, o zahtevu za odobrenje, za podnošenje žalbe i o suspendiji. Da li će nam to sve biti na raspolaganju do ponedeljka? Odgovor da hoće. Predstavnici sudija, gospodin Ries. Reynolds Ries, da li mogu samo da kažem da ja ne bih bio za to da, za ovaj stav koji je gospodin Pače izjavio, da izlaganje teza tužilaštva ne treba da se formalno zatvore pre nego što se reše pitanja obelodanjivanja. A drugo, poenta koju želim da istaknem je o pravilu 171 i suspensivnom dejstvu. To se ne odnosi samo na... Dakle, tu nije u pitanju samo to što je zahtev preuranjen, jer taj zahtev treba da se ponese zajedno sa zahtevom za odobrenje ulaganja žalbe, ali pravilo 171 ne predviđa mogućnost suspenzivnog dejstva u očekivanju odluke po zahtevu za odobrenje ulaganja žalbe. Pravilo 171 izričito kaže da u periodu kada traženja odobrenja i žalbe, to ne treba da ima suspenzivno dejstvo, osim ukoliko to ne bude naloženo u odluci o odobrenju ulaganja žalbe, odnosno po zahtevu za odobrenje. Dakle, ne radi se o tome da je period na koji se odnosi period kada se očekuje odluka po zahtevu. To je poenta koju sam hteo da iznesem. Predstavnik sudija, gospodin Pače, čini se da ste vi čekali do poslednjeg trenutka da ovo ponesete, da učinite. Tužilac Pače, časni sude, u pogledu toga da li je ovo u poslednjem trenutku, ja samo mogu da kažem da je odluka na koju želimo da uložimo žalbu, odluka od 3. novembra koja je podnesena u 17 časova i 18 minuta. Prema tome, nije to mnogo kasnije. Predstavnik sudija, da, znam, ali još uvek imate kratak vremenski rok, imali ste u kome je trebalo da učinite nešto. Odgovor, nisam siguran da razumem, časni sude, šta mi govorite, predstavnik sudija. Da, izvolite, hteli ste još nešto da kažete. Tužilac Pače, da, časni sude, samo da je tumačenje odbrane u vezi sa pravilom 171 potpuno nelogično. Naravno, ukoliko vi tražite suspenzivno dejstvo, to je bilo potpuno besmisleno. Ukoliko se o obelodanjivanju informacija o kojima je reč, ako je to o čemu se radi i ako se to već dogodilo. Međutim, to ne može biti i nije tačno tumačenje pravila 171. Prema tome, potpuno, mi imamo puno pravo da ponesemo taj zahtev i da panel o tome odluči. Ponavljam da je rok koji je panel odredio bio danas uobičajeni rok za traženje zahteva za odobrenje zahteva za ulaganje žalbe je 7 dana. Prema tome, mi zaista... Jedini razlog zašto mi to danas činimo je u interesu efikasnosti. Predsedavajući sudija, mi ćemo dati svoj usmani nalog o roku za obelodanjivanje, o produžetku roka za obelodanjivanje do ponedeljka, tako da imate mogućnost da se pozabavite time. I razumeli smo takođe vašu poentu, gospodine Ries, a to će nam dati priliku da se celokupnim ovim pitanjem pozabavimo na vreme. Imamo još nekoliko stvari. Pretpostavljam da ste vi završili, gospodine Pače, tužilac. Samo da pojasnim časni sude, jer ste vi pomenuli da se rok za obelodanjivanje odlaže do ponedeljka. Predstavnik sudija, da. Tužilac, pa naravno, mi nemamo problema s tim, ukoliko vi to dopuštate. Predstavnik sudija, o tome ćemo odlučiti odmah u ponedeljak, ali moramo pre svega da sagledamo celu ovu situaciju. Prema
tužac parče, naravno časni sud, u tom slučaju zahtev za suspenzivno dejstvo ima smisla u ovom našem izlaganju, dok se ne donese ta odluka. Prema tome ne znam da li da kažemo to bude u ponedeljak, jer to zavisi od odluke koja će biti donesena. Predstavit će sudija, o tome ćemo razgovarati u ponedeljak. Tužac, hvala. Predstavit će sudija, gospodin Kedman, vi imao sam nekoliko pitanja za vas. Vi ste tražili produženje roka za podnošenje vašeg izveštaja sudskog veštaka do ponedeljka. Samo da kažem da je rok koji je panel odredio bio dat u usmenom nalogu 26. oktobra i čini mi se da vam daje dovoljno vremena do 9. novembra, to je utorak. Da li je to dovoljno? Prenas Kedman, apsolutno. Ja sam razgovarao sa tim svedokom, sudskim veštakom u toku pauze i on je rekao da pod uslovom da su svi transkripti gotovi, a mi još uvek radujemo s tim. Očekivali smo naime da će rok biti danas i zbog toga sam to pokrenuo, to je bila moja greška. Predstavljaju sudija, razumem, samo smo hteli da to proverimo, rok će biti 9. novembar, a tužilaštvo može da podnese svoj zahtev po pravilu 141.2 u roku od 7 dana od obaveštenja o tom izveštaju. Ukoliko želite da odgovorite, gospodine Kedman, imate 5 dana, i tim završam svoj usmeni nalog. Dok ste još uvek na nogama, gospodine Kedman, da li možete potvrditi da vaš klijent želi da da svoju izjavu u ponedeljak? Branac Kedman, tako je, mogu to potvrditi, predstavljaju sudije u redu. Da li je zatvoreno ili ne, da li je završeno ili ne. Da li obojica želite da date svoju, da li obojica žele da daju svoju izjavu u ponedeljak, to je potpuno u redu, mi nemamo nikakvih problema s tim. Brenlac, Reese, nama to se čini sasvim logično, predstavljaju sudije u redu, gospodine Kedman, predstavljaju sudije u redu, onda ćemo dati vreme za to. Gospodine Reese, s obzirom na vaš zahtev da se odloži unakrsno ispitivanje svedoka 4841 i 4842, panel odlučuje ovako, tužilaštvo treba da podnese izveštaj po pravilu 102.3 do 12. novembra i to se može na kraju i promeniti, jer ta pitanja, zbog pitanja o kojima smo upravo razgovarali, kao što smo jutros čuli, možda će biti i zahtev za odobrenje ulaganja žalbe, prema tome to može dovesti do novih stvari. U redu, to je sve. Da li ima još nekih pitanja? Ne. Onda nastavljamo sa radom u 9.30. Suđenje je završeno za danas.